Berkasu u Kočida održana je ovogodišnja 21. Sremska vinijada, privredno-turistička manifestacija u čast vinogradara, vinara i zaštitnika Svetog Trifuna. Manifestaciju organizuje mesna zajednica Berkasovo, a pod pokroviteljstvom opštine Šid i turističke organizacije u okviru njenih programskih aktivnosti. U ovogodišnjoj takmičarskoj konkurenciji ocenjivano je 85 uzoraka belih i crvenih vina iz Srbije, Hrvatske, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Trećeg dana manifestacije u čast zaštitnika Svetog Trifuna odlazi se u vinograd kod kuma vinijade, gde se oreže prvi čokot i zalije starim vinom za ovogodišnji dobar rod. Ja sam kum vinijade, pošto sam izabran prošle godine. Stigao je profesor Jović sa poljoprivrednog fakulteta iz Zemuna, stigali su njegovi asistenti. Imam goste sa juga Niša, Leskovca, naši južnjaci. Imam iz Šumadije goste i mi, Šiđani, tako, Berkasovčani, otac Bojan koji je osvetio danas vinograd i prerezao kolač zvabski. Završno večer uz dodelu priznanja najuspešnijim u kategoriji belih i crvenih vina održano je u restoranu Dalas uz prigodno zabavne programe i neizostavne tamburaše. Svako priznanje je lepo kad dobijete, to je trud naših stručnjaka koji rade i na poboljšanju i bit će u buduće i bolje, trudit ćemo se da bude još bolje i kvalitetnije. Tako da svako priznanje je lepo, dobiju u celoj Srbiji kad dobijete priznanje koje je sad velika, znači srpska vina su jako kvalitetna, dobro, jako nam prija. Stručna komisija odličnih poznavalaca vina bodovala je i ocenjivala sve prijavljene uzorke belog i crvenog vina uz ocenu da je primetan napredak vinara u pogledu kvaliteta. Ima napretka, ima puno, znate, pre jednog, ne znam kad sam došao ovdje, pre 7-8 godina, bilo je, ja vidim vino, bilo je potencijal u tom grožđu, ali je vino loša tehnologija, u momentu berbe, lošim sudovima, uništeno, onda sam držao jedno 6-7 predavanja o tome svemu, da je postaknem, da razmišljaju, nemojte ljudi ako vas ubije sunce tokom leta u vinogradu, pa toliko troškova imate, pa ono, i sada na kraju nije ga ubilo grad tuča u vinogradu, nego u bačvi, buđava bačva, strani mirisi, nemojte to dozvolite, dajte to bude stvarno božansko piće i rado za naša čula. Program manifestaciju potpunili su svojim radovima žene iz udruženja Izvor iz Berkasova, kao i šidski slikari iz udruženja likovnih umetnika i stvaralaca.